Ovako, saradnja je pre svega potekla od toga što sam ja predložio Vladi Veselinoviću da napravimo nešto zajedničko, tačnije instrumentalnu numeru pod nazivom Pozdrav s juga, gde smo i snimili spot, a do saradnje je došlo tako što sam došao na ideju da spojimo dva instrumenta koje do sada nije niko spojio, da kažem, na taj način da se snimi nešto. Bilo je tu i nastupa ta dva instrumenta i svega ostalog, ali da se snimi konkretno neka numera nije. I onda Vlada je čuo moj rad i na to je imao sve pohvale i rekao je da želi tu saradnju. Realizovali smo moju ideju, kasnije snimili i spot. Spot je sniman u muzeju Ponišavlje, radila ga je produkcija Perun. Tu smo ja i Vlada snimali numeru kod njega u studiju, Maestro studiju u pitanju. I u vezi te saradnje je on meni predložio da u spotu imamo, pošto je tradicionalna numera da kažemo, ali malo modernijeg tipa, ali opet je to etno stil na koji smo hteli da se zadržimo. I onda je došlo do saradnje sa Dukatom tako što je Vlada rekao da upotpunimo tu priču i da Dukat može da za nas spremi korake, koreografiju koja će igrati u spotu. Tu je otvorena saradnja po prvi put sa Vladom Veselinovićem, ali i sa Dejanom Lilićem koji je koreograf i predsednik u kulturnog umetničkog društva KUD. A Dukat, što se tiče koncerta koji je sad 18. juna u 18 časova, tu ćemo ja i Vlada prvi put nastupati uživo, spremamo neke numere, imamo još neko iznenađenje, ali to nećemo pre koncerta. I to je naš, da kažem, prvi zajednički nastup. Dalje planiramo svakako saradnju, ali o tom potom. Do sada stižu sve pohvale i kritike su pozitivne i komentari koji stižu od kolega mojih, zato što ja pre svega sviram bubanj goč sa trubačima, tu u pitanju je trubački orkestar, a ovo je neka novina za samog mene, a tek za ljude koji znaju čime se bavim, tako da su za sada sve pozitivne komentari.